Ojme, i umiru, a živi su. Sjetni, što vam je te uzviše? Srce nas bolje od stote. A vi pomanje zaparom se dobite. Dojde, kad mi doš, neka znaš za tebe ću skočit voliš. A dozvaćeš mi Andriju? Po doš zaparu, tako ću i pući. Što mi je dao? Lakomca, jedan mjendok mi je dao. A grube, ne imam već. Sjetna Andrijona, bolje ti je čočka poslušat nego da tako mu kuću. Grube, počekaj, grube! Što to Andrijana ima čačka poslušati? Andrijanu dat za njegoga zlostara koju hoće bez prčije. A to ne može biti. Ja budući sam se ja njoj obećao, a ona meni vjeru dala. Grube, gdje ideš, počekaj. Domi slatko, reko glatko. Što ćeš veće, tu uteče. A njekomu zlostaru Andrijanu će dati. A mogu li ja živje bez života moga? Bez nje ja tučem se kako osuđena duša. Munuo!